Koliko ima ljudi u Pirotu? Je li da pitam generalno, ima li ljudi koji vole to? Jasno na što. Udruženje ptice pevačice faune Evrope, čije sedište u Pirotu, je udruženje koje zastupa celu Srbiju. Znači, cela Srbija, svi odgajivači ovih ptica su članovi u našem udruženju Pirotu. Vi smo udruženje preko 1000 ljudi u pitanju. Bravo. Mi smo udruženje koje je iniciralo promenu zakona, koje je učestvovao u izradi pravilnika da bi mogli legalno da se bavimo držanjem zaštićenih vrsta ptica i koje je izvršilo 97% od prijavljenih ptica u Srbiji. Naše udruženje 97% tih ptica prijavio. Znači, naše udruženje bukvalno celokupnu tu legalizaciju u Srbiji i taj postupak kome vi radio. Pripadate nekom ministarstvu, nekoj... što se države tiče. Što se države tiče, pripadamo Savezu Srbije za očuvanje odvojnih egzotičnih divljih i zaštićenih životinja, koji je formiran uz partnerstvo sa Ministarstvom životne sredine, gde je na osnivačkoj skupštini u tom delu ispred ministarstva bio, znači, državni sekretar Ivica Radović u to vreme. Dobro. I on je prisustvovao i tu smo dobili to partnerstvo sa ministarstvom za osnivanje ovog saveza. Bravo. Sem ovih aktivnosti koji radimo, mi pomažemo ljudima da mogu legalno da drže ove ptice na taj način što im pomažemo potpuno besplatno kod vođenja te evidencije, kod obeležavanja tih ptica, izdavanjem rodovnika, koji opet kaže... Kako ima u Pirotu oni koji... Gaje, čuvaju, kako se to kaže. Pa da vam kažem nešto, ima dosta. Ali postoji tu jedan problem na koji moram da ukažem, zato ovo je veoma ozbiljno pitanje zaštićene vrste. Zašto? Zato što su kazne ogromne. Međutim, ajde, nećemo da se bavimo politikom. Ima dosta ljudi koji ne poštuju propise, imaju neku zaštitu. I u svim oblastima. Šta znači zaštićena? Da se razlikuje od drugih? Upravo tako, svaka ptica mora da ima potvrdu o obeležavanju i potvrdu o poreklu, odnosno rodovnika.